Naš novi zadatak je jaje na oko. Jel vam jasno? Važi. Obavezno mi trebaju jaja. Jel da, bako? Hej, šta radiš? Dakle, odvojit ću žumance od belanceta. Šefe? Da, tako je. Pa šta je to? A ne, treći put nećeš uspeti. Jao, šala nije uspela. Okej, vreme je da umutim jaja. Nekoliko minuta i moja rolna od jaja je spremna. Tako je, ostalo je malo sačekati i uviti to sve. Svaka mi čast. A sada dodajem kečap. I pržim belance. Da, tako je. Pogledajte šta sam napravio. Predstavljam vam sushi od jaja. Sad ću ih iseći, dodati kečap, sem, nekoliko grančica ruzmarina i to je to. Moje remek delo je spremno. O, svaka čast. Ali ni moje jelo neće biti loše. A ja ću spremiti za unuku kajganu sa krastavcem i paradajzom, a klasični doručak. Jesmo već počeli? Moram hitno spremiti nešto. Nema mnogo vremena, tako da ću ispržiti jaje uz pomoć brenera. Da, uradit ću to u tanjiru. Pazite! Miriše lepo. Ups, izgleda da sam preterao. Hoćete skoro završiti? Gladna sam. Završili smo, Sofi. Wow, svaka vam čast. Super, jao, izgorela jaje sigurno neće jesti. Izvini. Dobro, sad ću probati šta je baka spremila. Wow, to je baš ukusno. Da, sviđa mi se. Idemo dalje. Wow, šef je spremio za mene novu delikatesu. Suši od jaja. Nikad nisam jela tako nešto. Jo, nemam pojma da jedem štapićima. Dobro, uzet ću ih rukama. Wow, to je ekstra. Šefe, pobedili ste. Vaše jelo je najbolje. Da, ja sam najbolji. Gledajte, ovo je vaš prvi zadatak. Šta to znači? Morate spremiti tortu, šta vam nije jasno? Jasno. Važi. Prvo će mi trebati jaja i brašno. A da bih napravila testo, moram preliti jaja mlekom i dobro promešati sve mutilicom. Ali pažljivo da se ništa ne prospe. Sad ću sipati testo u kalup i staviti u rernu. Tako je, odlično. Dok se testo peče, ja ću umočiti latice ruža u toplu vodu. Odlično. A sad ću dodati šećer. Tako ću dobiti lepo slatko punjenje. Prelepo. Konzistencija je prava. O, super! Testo se diglo, sada mogu seći kore. A vreme da sastavim tortu, prijatelji. Stavljam slatku pavlaku, a naš džem od ruža i ponavljam tako nekoliko puta. A bitno je ne zaboraviti na sveže voće. Tako će torta biti još lepša i ukusnija. A nedostaje samo cveće iz moje bašte i svećica. To je to. Moja torta je već sastavljena. Nedostaje samo lepog ukrasa da bi se moja torta razlikovala od ostalih. Pažljivo ću razmazati krem lopaticom. Zatim politi tortu belom glazurom. I na kraju ukrasite je krofnama.
makaroncima i cake popsima. Mala će biti oduševljena. Znam da ona obožava slatko. Odlično. Jao, ja ne znam praviti torte, ali znam lifehack kako spremiti kolač u čaši. Treba razbiti jedno jaje, dodati brašno, kakao, mleko, ulje i dobro sve promešati. Jao, zaboravio sam na Skittles bombone. Odlično. Stavljam čašu u mikrotalasnu, a dalje će ona sama sve uraditi. O, kakav miris. Mislim da sam imao svećicu u džepu. Da, evo je. Prijatno, sestro. Hvala puno. Probat ću prvo tortu brata. Sad ću ugasiti svećicu. Ups, odletele. Fuj, to je ljuska. Bje. Ne, to neću jesti. Bakina torta također ima svećice. Želim kilograma kolača, sladoleda i svega ostalo. Juhu, super! Bako, šta radiš to? Uživaj, draga. Hvala puno. Ova torta izgleda jako ukusno. Želim što pre da je pojedem. Wow! Kakva je to trava? Nana, bije, ne volim to. Dakle, ostala je šefova torta. Oho! Tako moćno! Hvala, baš mi je drago. Sad ću probati jedno pače. Nevjerovatno. Šefe, vaša torta je najukusnija. Da, svaka mi čast. I mora smisliti nešto neobično. Šta želiš? Wow, koktel. Takmičari će dati sve od sebe. Opa, šećerna vuna. Obožavam je. Došla mi je ideja. Da, mogu istopiti šećernu vunu i napraviti koktel od toga. Dakle, treba mi vodeni pištolj. Stani i ne mrdej, šećerna vuno. Napadam. Da, tako je mnogo bolje. Ispalo je odlično. A sad ću dodati malo mleka. I ostalo ga je samo umutiti. Uradit ću to uz pomoć miksera. Wow, kako lepa roza boja. To je mlečni koktel sa ukusom šećerne vune. Dodat ću šlag, šarene konfete i to je to. Moj koktel je spreman. Svaka mi čast. Wow, a nije loše, mala. A ja tražim inspiraciju. O, smislila sam. A mogu ukrasiti čašu. Da, napravit ću isti crtež sa oblacima na čaši. Biće jako lepo. Aha, tako je. Treba sve raditi pažljivo. Super, ja sam pravi umetnik. A sad će mi trebati borovnica i mleko. Sve ću umutiti u blenderu. Uključujem i čekam. O da, ispala je odlična plava boja. Ostalo sipati sve u čašu i to je to. Gledajte. O, dobro, i ja imam jednu ideju. Napravit ću zdrav koktel za moju omiljenu unuku. Dakle, stavit ću u blender krastavac, jabuku i brokoli. Gde je poklopac? Upravo je bio ovde. A poklopac je kod mene, bako. Sad ću dodati malo mleka u bakin koktel. Mleko ga sigurno neće pokvariti. Sada zatvaram. I uključujem dok baka nije vidjela. Bako, našla sam poklopac i već mutim tvoj koktel. Hvala, Miley. Dakle, sipam koktel u čašu i može da se služi. Završili smo, možeš probati. Eci,
peci pec? Da, probat ću prvo ovaj koktel. Wow, kako lepo! Šefe, odlično ste smislili to. Ali ukus nije nešto. Kako lepa zelena boja. To sigurno treba probati. Kako odvratno. Za malo nisam povratila. A više nikad to neću probati. Wow, a ovaj roze koktel izgleda tako privlačno. Hoću što pre da ga probam. Wow, to je jako ukusno. Majlin koktel je pobedio. Prelepo. Wow, pobjeda je moja, super! Sad ću spremiti cool burger. Malo čokoladnog sirupa i želetraka. O da, super! Ovo je odličan početak. Bako, nastavi. Šta da stavim? Tačno, ovdje nema povrća. Stavit ću krastavac, paradajz i salatu. Šefe, sad ti. Ovdje sigurno nedostaje sočne pljeskavice. Da, tako mnogo bolje. Kimberly, možeš da probaš. Ali to je užasno. Ovo sigurno neću jesti. Hajde da započnemo kulinarski izazov. Dajte sve od sebe. Idemo. Završila sam. Želim čokoladu. Ozbiljno? Moramo spremiti čokoladu za tebe? Smislio sam nešto. Treba mi Kit Kat. Da, evo ga. Celo pakovanje. Jao, već sam sve pojelo. Nema veze. Ostale mi čokolade Hershey's. To je super. Baš je lepa. Njom, njom, njom. Dakle, vraćam u pakovanje i može da se služi. Unuče, umazao si se čokoladom. Dobro, neću te dirati. Dakle, baka kreće da sprema, a već sam isekla svo potrebno voće. Sada treba uzeti kalup za čokoladu, a čokoladu ću napraviti od čokoladnog namaza Milka. Da, to bi trebalo biti jako ukusno. Sipam u kalup čokoladu, a sada stavljam na svaku čokoladicu voće. Ispalo je tako lepo. Ostalo je sve to zalediti. Idem da stavim u frižider. A ja ću dati sve od sebe. Treba mi moj aparat za kafu. Samo što ja neću praviti kafu, već kakao Nesquik. Njega svi vole, zar ne? Napišite u komentarima da li volite kakao. Dakle, uključujemo i gledamo kako se čokolada topi pred našim očima. O, da. Došla mi je dobra ideja. Wow, je li to kakao sa čokoladom? Zvuči ukusno. Gdje treba pritisnuti da bih dobio još? Jao, sve sam slomio. Kakav je to miris. Šta je ovo? Moj aparat! Jao, šta je ovo bilo? Kako se to desilo? Kimberly, prijatno. Gdje je treća čokolada? Okej, onda ću probati šta ima. Wow, to je klasika. Hershey's vole svi. Baš ukusno. A sad ću probati ovo. Ova čokolada je još uvek hladna. Wow, na njoj je toliko lepog voća. Neverovatno. Nije loše, sviđa mi se. Lepo je, ali nije wow. Odlučila sam da je pobedio Quentin. To, pobeda je moja. A sada želim krofnu. Čekam od vas lepe i ukusne krofne. Najbolja sam u tome. Dakle, iseći ću čokoladu na male komadiće. A zatim treba to sve istopiti. Stavljam čokoladu u činiju i čekam da se potpuno istopi. Brzo će to. Odlično. A sada stavljam rukavice. Sama sam ih isplela. I sipam čokoladu u kalupe za krofne. Imat ću divne čokoladne krofne. A zaledit ću ih uz pomoć spreja za hlađenje.
O da, svaka mi čast. Naše čokoladne krofne su spremne. Sada ih treba umočiti u testo. A zatim ispohovati. To je to. Ostalo ispržiti krofne u fritezi sa vrućim uljem. Kakav miris. Dakle, moje ukusne krofne sa čokoladnim punjenjem su spremne. To će biti jako ukusno. Za malo da zaboravim, moram preliti krofne s topljenom čokoladom. Da, pogledajte kako lepo curi čokolada. I svaka krofna obavezno mora imati šarene konfete. Da, sad sam sigurno završila. Kimberly, možeš probati. Bako, dobra si. Ali mogla si sve uraditi mnogo lakše. Vidi, to su gotove krofne i baš su lepe. Kimberly će se dopasti. Dakle, napravit ću kulu od krofni. A sad ću to sve stisnuti, tako je. Eto, sad imam jednu veliku krofnu. Super. Ajoj, ova deca. Dobro, vreme da spremam svoje krofne. Već sam napravio testo sa ukusom Skittles. Sad ću sipati testo u aparat za krofne. Da, sve krofne će biti lepe i šarene. Kimberly će biti oduševljena, 100%. O da, ispalo je neverovatno lepo. Ali to nije kraj. Stavit ću sve krofne na rešetku. A sada treba preliti krofne šarenom nutelom. O da, to će biti jako ukusno, verujte mi. Odlično mi ide. Dakle, sve spremno. Kim, probaj brže. Wow, jao, šta je to? Izgleda čudno, ali probat ću. Pa ukus je skroz običan, a ništa posebno. A sada želim probati ove šarene krofne. Tako su male i slatke, prelepo. I na kraju ću probati ovu čokoladnu krofnu. O da, koliko čokolade. Nevjerovatno, ovo je sigurno pobednik. Da, pobeda je moja, to jeste čuli? Sad ću izabrati šta želim. Hoću žele. Nikad to nisam probao. Odličan izbor, sad ću početi. Ja ću napraviti žele sa hrskavim čokoladnim kuglicama. Pogledajte, baš su lepe. Imam kuglicu u beloj mlečnoj i tamnoj čokoladi. Moram probati svaku od njih. O da, to je prelepo. Došla mi je genijalna ideja kako mogu ubaciti kuglicu u flašu. To će biti jako zabavno. Spuštat ću kuglice po toboganu. To će biti cool. O da, pogledajte kako se zabavno spušta u flašu. To je to, flaša je puna. Tako si pametna, Chloe. A ja sam odlučila da spremim žele sa limunima. A limuni su baš zdravi i osvežavaju. Pogledajte kakva lepa boja. Ne mogu da odolim, moram probati. Joj, kako kiselo. Odlično. Šef, a šta ste vi smislili? Ja ću napraviti žele sa bombonama. Jedan lagani pokret i mede u flaši. Tako je. Sad dodajem puno malih medvedića. A gore ću staviti glavu velikog želemede. Da, lepota. A sad mi treba med. Preliću sve bombone medom. Treba puno mede da bi žele bio što slađi. Da, Benu će se sigurno dopasti moja ideja. I ja sam donela svoj domaći med, a Ben ga jako voli. Kako sve lepo izgleda. Hoću i ja da napravim žele sa medom. Iscedit ću malo meda, tako je. Uzela sam sači iz bakenog pčelinjaka. Tako je. I stavit ću malo sače u teglu. Hajde. Chloe, šta radiš, draga? Pokušavam da zatvorim flašu, uspelo je.
A sada treba sve ohladiti da bi žele dobio pravu konzistenciju. Gotovo. Sprej mi više ne treba. Hej, zašto ga ne mogu baciti? O ne, moja ruka. Uspelo je. Chloe, šta radiš? O ne, baka se smrzla. Bako? Dobro, uskoro će se otopiti. Dakle, sad ću izvaditi iz frižidera svo žele. Da vidimo. Da, sve uspelo. Ben može probati. Dakle, jesu svi završili? Odlično. Ben, brže probaj. Wow, kako cool. Imam toliko slatkiša. Šta da probam prvo? Neka bude ovo. Oho, izgleda baš cool. Wow, to su čokoladne kuglice. Baš lepo. Ali sad su mi ruke u medu. Ali to je ukusno. A sad ću probati žele sa limunima. Otvaram. Oho! Joj! Kako kiselo! Ko je smislio da stavi limune unutra? To je nemoguće jesti. Prekiselo je. Dakle, ostalo je probati posljednje žele. Opa, unutra su žele medvediće. Sad ću probati. Wow, kako cool! Tu je tako veliki žele meda. Baš mi se sviđa. Šef je pobedio 100%. Naravno, pobeda je moja. Nisam ni sumnjala. Pa šta je to? Glupi čvor? Gotovo, spremna sam. Jao, vampiri u gradu. Izvinjavam se, sve u redu. Pizza? Da, dobro ste čuli. Hoću pizzu. To je lako, dete. Počet ću od testa. Šta? Gde vučeš svoje rukice? Sad ću te naučiti pameti. Izazivam te na dvoboj. Evo moje ruke. Ne teraj me da ponavljam. Da, izgleda da i ja imam ruku. Dobro, hajde da probamo. Gotova si. Ajuj. Kako boli. Šta se dešava? A više nećeš da diraš moj testo. Tako je. Dakle, spremna sam da nastavim. Ajuj. Uzet ću testo. Oklagiju. I početi da radim. Treba dobro razvaljati testo. Mora biti tanko. Ti dođi ovamo. Eto, uzmi. Drži čvrsto. Sad ću istući ovo testo. Eto ga. To je to. Daj mi. Osnova za picu je spremna. Uzet ću paradajz sos. Nemam čim da ga otvorim. Hej, otvori mi to. Nema problema. 1, 2 i gotovo. Betty, dodaj baki. Hvala ti puno. Sipat ću sos na testo. A zatim razmazati ga. Preko ću sipati sir. Zatim dodati kobasicu. Tako je. Ispalo je baš lepo. A sad mi treba vatra. Gledajte, počinje fire show. Dakle, ispeći ću svoju picu. Ej, Betty, pogledaj šta imam. Eto, izvoli. Hajde zajedno da spremamo. Hajde. Za početak dodajemo paradajz sos. Aha. A zatim treba sir. Kako mirisna kobasica. Da, super je. A Bettina pizza izgleda lepše. Treba je malo zavitlavati. Kakva lepota je ispala. Ko je to? Plašim se. Šta? Uništila si moj kostim? Sad ću te naučiti pameti. Znaš šta? Eto ti, izvoli. Šta je to? Ko je isključio svetlo? Prestani, Mabel, šta to radiš? Deco, smirite se. Šta to radite? Sve ste pokvarili. Ups, izgleda da smo malo preterali.
Ako radim ovako, sve će biti u redu. Prijatno. Hajde da probam vaše pice. O, kakva lepota. Ovo uopšte nije lepo. Šta je to? Fuj, to uopšte ne liči na picu. I testo sirovo. Fuj, a tu nema ništa. Ovo je baš takva pica koju sam htjela. Baš je lepa. Hvala, to je pobjeda. Da, pa naravno, bakina hrana je najbolja. Svaka mi čast. I vi gubi.